Ćao zvezdice moje, evo da podelim sa vama nešto od šminke koju sam kupila. Znači ovo je sve Golden Rose, mnogi ne vole Golden Rose, ali ja zbog problema sa mirisima stvarno tu kolekciju mogu da koristim. Znači ovaj puder je, ne vidi se dobro, Silky Touch Compact Powder. Ja već imam, evo dolazi sa ovim, ja već imam takav broj 5, a ovo je broj 6. BB krema iz Nude kolekcije Golden Rose, Radiant Tint Moisture. Ja sam uzela najsvetliju nijansu, pošto ja to volim. Znači ovo je bio mat puder, a ovo je blago sedefast. Evo sad ću da vam pokažem, koliko mogu da vam pokažem. Evo vidi se da je sedefast. I njega sam kupila najviše što mi se sviđa da tako imam na kapcima kao senku. Vodootporna maskara koju ja nisam oduševljena. Sad imam i bolju vodootpornu maskaru, ali ova je onako za onaj prvi sloj super. Ja inače koristim vodootpornu maskaru jer se umažem dok si rekao keks. I crveni karmin za koji me se vi pitate, znači ovo je broj 11, znači to je ta, ajde zoomiraj ga, znači ne vidi se uopšte, to je mat, evo samo da vidim da li će da zoomira kako treba, ajde prijatelju, mat je u bordo boji, to ne možete da promašite, znači broj 11. To je to što sam kupila danas. Kupila sam jednu olovku za usta, crvenu, koja ide uz ovaj karmin, dobro, to nije bitno. Uglavnom ovo ćemo da probamo i onda ću da vam kažem kakav je rezultat. Ok? Ajmo. I evo prvo što ću da probam, to je ova BB krema. I ja ću to da nanesem prstima. Ima miris vrlo sličan onom što sam vam pokazala. Evo sad ću opet da vam pokažem. Bourjois tečnu pudru koju ja obožavam, ali zbog mirisa imam problem. I ova ima sličan miris. Ja ću rukama to da nanesem, jer to je meni najpouzdanije. Sad vidite kako su mi tamni podočnici, sad ćemo kako će da reaguje na ove podočnjake. To mi je ono najbitnije. Moje lice nije nešto sad da mora da se, da moram da imam puder, ali lepo je kad imaš puder. Sad zbog mirisa, mislim, ali šta da radim? Tako je kako je. Elem, poručila sam kapi od eterično ulje smilja, koje kažu da je fenomenalno za isceljenje i za kožu. Ja ovdje vidim vrlo lepu promjenu, a? Podršnici su mi mnogo drugačiji. Ajde sad ja sam donala čisto ono da vidimo kako će da bude rezultat. Sad ću da probam da uveličam. Hoće li? Neće. Ajde, pokušat ću drugačije. Moj telefon snima kad on hoće. Ništa nisam rekla, ništa nisam pritisla. Znači ne mogu da zoomiram ovako kad ide unapred, ali meni se ovo sviđa. Prvo ću napravim fotografiju pa da vam probam da vam pokažem malo bolje. I evo sljedeće što želim da probam, to je ovaj sedefasti puder u kamenu, da ga stavim na kapke, samo da nađem čime ću da ga stavim. Ovako, evo, jer zašto mi se to sviđa? Znači vidjela sam znači njega mogu da možete koristiti kao običan puder i kao sjaj, kako se to već kaže, ja to kao glow. Ja ne koristim glow, ali sad da vidimo kako će da bude ovdje.
Malo je tamniji, jest. Mada sam ja navodno uzela najsvetliji. Nemam pojma, ajde sad ćemo da vidimo kako će to izgleda. Napravit ćemo jedno i drugo oko, pa ću napravim fotografiju, pa ćemo da vidimo razliku. Ja bih voljela da se to sija. Kod mene se nevjerojatno vidi razlika. Ja već imam maskaru na... Ali kod mene se nevjerojatno vidi razlika kad sam našminkana i kad nisam našminkana. To je strašno, znači. Kao one manekinke, one kao ružni pačići, pa kad ih našminkaš, one prelepe. Nisam baš prelepa, ali mnogo velika razlika, mislim, vidite sami. Ajde da napravim fotografiju pa da vidimo razliku između bez i sa. Ajde. Nešto mi nije baš sedefasto, ali očekivala sam da bude totalno drugačije. Mislim, verovatno se taj sedefasti efekt vidi kad se stavi po celom licu. To ćemo da probamo posle, ali mi je dosta taman za celo lice, tako da uopšte ne znam šta da ga stavljam na celo lice ili da ga ne stavljam. Vidite koliko ispadne taman kad se stavi na... Ja ovo stavljam sad kao podlogu, mislim, pola stvari nisam stavila, ne veze. Vidite? Nije mi nešto sedefast. Sad ću da proverim na ogledalu, nemam pojma. Nema veze, ajde sad ću da vidim na ogledalu na što liči, pa ću da vam kažem dalje utisak. Evo, kao što vidite, dosta je taman. Ja ga ne bih stavila na celo lice, jedino leti kad pocrnite. A ova BB krema Nude je dobar kvalitet, međutim imam i onaj miris i to mi se ne sviđa. Znači to ću verovatno da prosledim nekome, ali sviđa mi se kakva je tekstura i kako lice izgleda, to mi se sviđa. Ok, da vam pokažem i u stvari neću sad da vam pokažem, sad ću da donesem onaj koji sam već načela puder, ne puder nego karmin i da vidimo gdje je ona olovka što sam kupila. Ovo je maskara, vidite kako su mi nokti, treba sređujem nokti. Vodootporna maskara, da li se vidi, šta se vidi, to samo Bog zna, ja ništa ne vidim. Gdje mi je naslov? Ne vezi, ima na kutiji. Great Waterproof maskara. Ja njihove maskare nešto obožavam, ne znam, ovu sam već koristila i zato sam je kupila i ne vidim, ne znam šta to sad može da bude, ne znam. Već imam ispod toga Maybelline ovu isto waterproof maskaru. Onda bi šta sad, nemo što sad maskara bude nešto sad, ne znam šta, sve zavisi od toga koliko i kako stavljate. Znači koliko slojeva stavljate, koliko pažljivo stavljate, koliko vremena utrošite na to. Znači po meni svaka maskara može da bude dobra. Ako je stavljate u više slojeva, polako, sloj po sloj i tako dalje. Ajde donesem karmim da vam pokažem. Ja sad s ovim puderom na kapcima izgledam kao da više mi ništa ne treba da se šminka. Međutim, i to će biti super za leto. Ne sviđa mi se uopšte boje, kako vam pokazuje boje ova kamera ovdje. Ali hoću pre da posle se ne šminkam ponovo. Znači ja kao korektor koristim ovaj Max Factor i hoću to prvo da stavim pre nego što stavim ovaj kompaktni puder koji ćemo zajedno da isprobamo. Znači ja ga stavljam ovom četkicom. I ja ne radim ove konture, mene to ne zanima. Niti idem negde. Ovo što se šminkam se za seansu sa pacijentom. Ne izgledam kao kreten u kameri. Nego bar malo kao
da bude bolje. Ok. Sad ja ovdje se šminkam gledajući u kameru od telefona. To bi trebalo da ide malo drugačije, ali ajde, kad je ogledalo u pitanju, onda je to mnogo lepše i mnogo, kako da kažem, mnogo detaljnije ja to radim. A ovo sad, vidi se. Ajmo da pravimo ovaj puder. I ovaj puder mi je nešto taman. Znači, broj 6, ovo je tamno, katastrofa. Vidite. A ja ne želim taman puder, želim svetao. I tamo sam tražila da mi daju najsvetliji, a ovo je... Ajde da probamo, a? Vidite. Vidite koliko je tamniji od moje boje kože. Moj borić je lep. I mnogo volim moje bore. Možda i neće biti tako taman, sad ću da vidim. Mislim, razlika, ne vidi se... Kako se ovo sad ne vidi ovdje, nije mi jasno. Te kolika je razlika između ovog i ovog. Razlika je drastična. To se ništa ovdje ne vidi pod ovim svetlim. Ali se vidi da da lice izgleda glatkije. Ne sviđa mi se što je tamo, kupit ću sljedeći put svetliji. Ali, možda za neke letnje varijante. I dobri za kapke, naravno, ja volim, ja uvijek stavljam puder, ovaj kompaktni puder na kapke pre nego što krenem da stavljam senke. Tako da, sviđa mi se tekstura, znači ovdje se ništa ne vidi kakva je tekstura i nije, znači ovdje kad se pogledamo u ogledalo, mnogo je drugačija situacija. Ajde da probam da napravim fotografiju, da vidite bolje. Evo, promenila sam filter na ovom telefonu, ne bi li malo bolje vidjeli ove nijanse. Vidite što sam morala se vratiti, stavila sam obloge, volilo me grlo sinoć. Ali vidite, vidi se razlika, vidite koliko mi je tamnije mi je ten od normalnog, baš dosta tamnije. Znači, ali opet nije to to. Ovdje ima dosta svetla zbog snimanja, pa uopšte ne možete da vidite dobro boje. Baš mi se to ne sviđa, uopšte mi se ne sviđa. Te kako mi je promenilo sve živo. Mislim, meni oči jesu ovakve boje, ali nešto mi te nije kako treba. Nema se, evo. Pazi ovo sad, nisam ni vidjela da je ovo. Waterproof lip liner. Waterproof lip liner. Isto Golden Rose. A nokti su mi baš reprezentativni. Ne znam. Ok, ajde probam. Dosta je tvrda. To mi se baš ne sviđa. Mislim, možda bude i dobro kad je tvrda zato što neće da se razliva. Da otpada nešto. Morala sam da uzem ogledalo, ali ne mogu na ovom telefonu ništa ne vidim. Boja nije loša, ali sad ću vam kažem koji je broj. Boja nije loša, međutim ne sviđa mi se što je ovoliko tvrda olovka, mada možda je to dobro, vidjet ćemo. Prvi put imamo waterproof ovu olovku. Ovo je broj 232. Passionate Red. Passionate Red. Ok. Ovo je, kao što sam rekla, broj 11. Golden Rose, Mate.
Velvet Matte Lipstick. Velvet Matte Lipstick. Matte u smislu, matte znači mat. Ovdje je boja malo više ciklama na ovoj kameri. Vidite razliku između noktiju. Uopšte nije ovoliko ciklama. Sad ću da vam pokažem. Vratila sam ovaj filter na original jer ono mi nešto mnogo blješti. Znači, karmin je nešto između crvenog i ciklama. Nije ni crven ni ciklama, nego je nešto između, ali mnogo lepa boja. Sad ćete vidjeti. Znači, ne znam koliko ćete vidjeti sad na ovoj kameri, ali... Ja vrlo često koristim četkicu za stavljanje karmina, ali sad nećemo. Ovo sam se umazala, da se vidim u ogledalu. Jesam, umazala sam se. Znači, boja je nešto između crvenog i ciklama, boja koja se meni mnogo sviđa. Se vas sam umazala. I zanimljivo je kako kad stavite karmin i maskaru, to sam pričala u jednom videu, ako stavite karmin i maskaru, ništa vam drugo ne treba. Znači, to je crveni karmin koji ja koristim. Sviđa mi se, ja ga volim zato što je mat i volim ovu boju i svašta nešto. Znači sve smo isprobali, maskare smo isprobali, treba stavim rumenilo i da vidim neku senku da stavim. I to bi bilo to. Ili ću da stavim samo imam veliki problem zato što je moj gornji deo kapka mnogo veći od donjeg. Trebalo bi da radim kapke jer imam mnogo tu zbrčkanu kožu koja je vrlo teška za šminkanje. Idem da nastavim da se šminkam. Pokazala sam sve što sam trebala pokažem, znači nude look, ja bi uzela svetlije, ali nisam vidjela da ima svetlije. Ovdje uopšte ne piše da li ima neka boja. Nude Glow Sheer Bake Powder. Baked powder. Pečeni puder. Ne, nema nikakav broj. Znači, taj nude puder, ovo je šestica, ovaj obični, kako izgleda, isto je dosta taman, znači ne znam uopšte kako, probat ću da napravim fotografiju da vidite koliko mi je tamno lice sad. I maskaru smo probali, sve super. Jedino što mi je ovaj BB puder, mislim da ko nema problema s mirisima, odličan je, nije mnogo jak miris. Ali, šta ovdje piše? Obojeni ovlaživač za osvetljivanje. Pa sad vi razumete. Obično su to, što se kaže, BB kreme, kreme koje imaju u sebi i kremu i nijansu, nijansirana krema, tako da kažem, da možete da koristite kao da vam, kako da kažem, da vam hrani lice, da vam lice ne bude pretjerano ono kao suvo. I mislim da nije sad nešto da popunjava pore, ne znam kako. Mada sam odmah stavila preko, to ću probati drugi put. Odmah sam preko stavila ovaj kameni, tako da on je punio sve što treba da se popuni. I evo me komplet našminkana, ali nešto na ovoj kameri je totalno drugačije se pokazuje. To
i drugačije su i boje i sve drugačije, ali šta je super? Super je što ovaj puder super svetlucava, ali nije ono preterano svetluca, nego baš lepo. Sve probam još bolje nešto da vam... Ne mogu da vam pokažem nijanse uopšte. Vidite kako mi ispalo ovo sad sve šareno nešto, mislim, sad ću to sve da... Evo, kad se pogledamo u ogledalo, to uopšte nije tako kao što je ovdje na ovoj kameri. Možda kamera više otkriva. Ko zna. Elem. Sviđa mi se ovaj puder. Jedino što ovaj kameni puder mi se sviđa. Sviđa mi se ovaj mat puder koji je dosta... I ovaj mat puder je nešto kao malo svetlucav. Zašto? Nemam pojma. Malo, ono što mi se ne sviđa da se malo više vide bore ispod očiju kad se stavi ovaj puder kameni. Ali dobro, nije loše. Samo ovo rumenilo mi je ispalo na kraju katastrofa, to moram da popravim, sad ću da poskidam sve to i da to popravim. Ne treba ovako šareno da izgleda. Vidite? Nešto sam ja tu sad napravila neki haos, nema veze. Ništa, to je ono što treba vam pokažem. Ajde, vidimo se. Ok, do sljedećeg videa. Sijajte kao zvezda, jer vi jeste zvezda svog života. I zanimljivo da sam pre neki danas u stvari, pravila neki video za moj engleski YouTube kanal, neka vođena meditacija u kojoj, prevrću vam to pa ću vam dati, u kojoj se zamišlja naše srce kao zvezda. Tako da, eto, zvezdice moje, do sljedećeg videa, sijajte kao zvezda jer vi jeste zvezda svog života. Ćao!